I pozdrav svi. Dobrodošli na moj novi kanal. Ovo je isto kanal Vexus Gaming, ali drugačiji snimci. Biće sad cilj ovog kanala. Moj cilj... Da, udario sam se, da. Svaka čast. Moj cilj nisu subscriberi, nego mi je cilj samo da naspijem ljude. Tako da, evo epizode prve Happy Wheelsa. Tako da, ajde da krenemo. Igrat ćemo ovo. Voldurator. Izvinite ako se nešto čuje u pozadini. Voldurator. Šta bi želeo više? Da umemo ili idemo... Pa ja bi ovo više želeo. Have taste buds on your butthole. Ne. Pa mi zapevam ovo. Ne. Poop to mouth. Kako mi ustaje? Tako. Nema veze. Jej, otišli mi nogu. Šta bi više želeo? Da znam od čega ću umrem ili da znam kada ću umrem. Rekla je da presujem CTRL. Da imam onaj rewind button. Ono dugmeš kao da ide u prošlost ili dugme za pauzu. Dugme za pauzu. Si ono YouTube rewind ono kao znaš to. Ajde bre. Pa ja ovo pritisnem, ovo neće. Da. Sam to umro. Nema veze. Idemo na sljedeće. Rekord. Šta je ovo? Neki battle run. Ne znam, nisam siguran. Dona 99 Mates 999 Facebook. Pozdravljam vas u epizodi Battle Run. Kako lago je frame drop. Vraćamo opet. Tako da idem. Bravo. Svaka mi čast. Morat ćemo restart treba, zašto sam ja mnogo pametan. Eto ga. I kakav. Survive. What? Oh my god. Preživio sam. Idemo u drugi dio. VVE. Šta je ovo? Ovo VVE. O je. Da. Kakav sam jak. Bez veze. Au! Bravo za nas. Sword fight. Ćete. Da. Šuka laga bum. Ubio sam i ja nju i ona mene. Ne. Ne. What? Zašto ne mogu da pogodim u obrvu? Od obrva. What the hell? Štit se. Jer će ovo biti posljednji dan u Happy Wheelsu. Ne. Možda treba da držim se ovako. Sam ja pobedio. Kiki, frame, drop, idemo 40. Da volim ovog lika. Ok. Pa ovo ti je don't move.
Dad and Timmy get in the boxen. Ovo je hard level, ja sam probao ovome, tako da ja znam ono što treba da se radi. Ne! Niste vidjeli šta se desilo, tako? Da, znam da niste vidjeli. Opa, ne! Niste ni ovo vidjeli, ništa niste vidjeli. Opa, damn it. Ne! Ajde probam s ove strane. Ne! What? Just do it. Opa. Ne. Ne. Ovo je level za Jacksepticeye. What? Ne. Nisam mislio tako. Di sad prišao? Nekakve. Zašto me ladno u headu puta? Neću više digram ovo. Kill them all. Evo već 7 minuta. Racing. Idemo drugo. Možda Jacksepticeye. What? Wait. Pa čekaj. What? Aha, ja sam se mugnuo, zato nisam mogu. Ono radi. Ok. This is for Jacksepticeye. Just now it. Do it. Neki ball throw, ja sam tu probao. Ako uspijem još da... What is this? Oh no. Wow. For sake. Press the circle. Need more balls. Yes. Zašto ovo neće? Čekaj da stane kursor. Jel ti miš?